Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna, ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape. Tebi je kanda nešto nepravo. Kako vraga da mi bude pravo? Pozvat sam na gospodsku zabavu, a nisam ni malo gladan. E, moj brajče, to je još dobro, ali sa mnom je zlo. Ja sam ti opet isuviše gladan, a nisam pozvat nigde. Budalo. Što najveć maliči na polovinu lubenice? Ne bih znao reći što najveć maliči na polovinu lubenice. Ono što najveć maliči na polovinu lubenice je ona druga polovina. Ih, to mi budete kasti. Jer sve ide kako valja, draga moja kuvarice. Vraga, osim voditelje pa ostavana. Smirite se, ako Boga zna. To se zove zlakop. Vidite na šta liči. Moja dosta, moja jojo. Ika, nemojte kasni. A, evo i moji gostiju. Voditelju, ide, doterajte se. Moja kakva. To je tvoja, a kako ti se zove ovaj do tebe? Zove se Vasa. To mu je ime, a kako mu je prezime? Prezime mu je dobro, ali kad je zima, onda mu je zlo, jer nema zimskog kaputa. Ih, da nemojte kasti! Nećete ti, Gavrila, možete početi. Poštovani gledalci, dobroveče. Evo Čikajova, Zmaj je rekao da možemo da počnemo i Agape počinje. Moj večerašnji gost je čovek koji je zadužio srpski narod, možda baš koliko i Čikajova Zmaj, jer je svojim remek delima TV autorstva ostavio generacijama srpskog naroda neku takozvanu TV lektiru. Vi ste upravo pogledali inserti serije Neven, a on je radio i seriju Poletarac i Babinu unuče i Nedeljni zabavnik. Dozvolite da vam predstavim gospodina Timotija Johna Byforta. Dobroveče i dobrodošli u Agape. Dobroveče i bolje vas našli. Evo, Timoti, pogledali smo insert iz Nevena i nameće se pitanje na početku, odakle vam uopšte inspiracija da 73. godine, ako se ne varam, snimite Nevena, vi ste bili stranac u ovoj zemlji? Ja sam radio jedna emisija o Čiki Jovanom pesama za televiziju. I za to je bila potrebna ilustracija, Čiki Jovan ilustracija. Neko mi je rekao da sve ilustracije se nalazi u časopisu Neven, što može da se nađe u Novom Sadu, Matice Srpske. Tamo sam otišao i tražio sam i pronašao sam sve ilustracije što mi treba, ali dok sam to pronašao, ja sam video jedan izuzetno interesantan časopis. Kao, mislim, ja nisam u Engleskoj, u posljedne vreme nisam ni vidio takav časopis, tako interesantno. Ja sam se vratio u Beograd i rekao sam da ovo bi trebalo možda da pravi na televizijske emisije. I tako bio prihvaćen i tako je nastalo Neven. Da. Zanimljiva je forma koju ste upotrebili. Prosto, generacije zaista sa oduševljenjem gledaju to, dakle, ove nove generacije sa jednom začuđenošću praktično to posmatraju, a one koje su odrasle na tome, uvek uz neki obavezan osmeh, sa nekim posebnim radosnim doživljajem se gleda serija Neven.
Odakle vam ideja za takvu formu da to napravite? Po prvo, za mene dečija emisija je najbolje dečija emisija je porodična emisija. Za mene dečija emisija nije nešto emisija gdje roditelji kažu evo sad je vaša emisija sediti, gledati i čutati. To je jedna emisija gdje cijela porodica sedi, uživi zajedno i onda popričamo nešto što nije jasno deci, roditelje objasni, nešto što nije jasno roditelje, roditeljima, onda deca to objasni. Znači, to je prvo. Znači, mora da bude nešto što je za celu porodicu. Isto, to je jedna emisija što je, mislim, časopis je napravljen krajem 19. veka, ali emisija je bila druga polovina, odnosno treća četvrtina, 20. veka, znači mora ipak da bude moderna emisija i onda sam koristio ove neke moderne forme, ali kostime, jezik, kostime, scenografija, to sve bilo iz 19. veka. I uzio sam, recimo, neke isto stare forme, nemi film, recimo. Pa to sam te i ovo pitam se, to je čist engleski musical, to je od početka, krajem 19. veka, početka 20. veka, engleski musical. Ovo je pitam se. To je praktično kompilacija različitih žanrova koji su vama izgledali kao dobro, da, bila je jedna emisija američka, emisija što je bila popularna i ovde u početkom 70. godine. Ja sam krao neki štosovi od njih, mislim. Mislim da bude jedna nešto što je u stvari bez vremena. Mislim, i tako zbog toga traje. Mnogi su vas pitali kako to da jedan Englez prepozna Čikajovu zmaja, ali vi ste rekli da je upravo to zato što je kroz taj časopis, kroz Neven, ste vi sagledali da Čikajovan zmaj, osim toga što je bio Srbin, on je bio svetski čovek. Bo jeste, mislim, jer ovaj časopis je prepun članaka koje je on sam preveo sa nemačkog i engleskog. Sve ove vicevi, mislim što Mihajlo i Vasa i Kuvaric i Služavka, to su bili uglavnom prevodi iz raznih stranih časopisa. Znači, on je bio svetski čovjek. Ja sam gledao njega kao svetski čovjek, ne kao jedan svetac, mislim, srpski pesnik za decu. Mislim, kako ljudi su uglavnom gledali na njega. Da. Ja sam gledao kao ono što jeste bilo. Znači, ništa nisam otkrio, nego samo sam gledao drugim očima. Da, pa to ste baš rekli da je neki Srbin pravio takav Neven, on bi ga prikazao kao Srbina samo, vi ste ga prikazali kao svetskog čoveka. Da, da. Da. Ali opet to ne bi bilo moguće uraditi da nije bilo u ono vreme razumevanja na velikoj televiziji da Neven bude bazični, centralni projekat te godine, a sve ovo ostalo okolo, ako budžet bude dozvoljavao, neka se realizuje. Dobro, nije bilo toliko. Neven jeste je dobila malo više nego, recimo, jedna emisija u studiju. Znači, te godine su malo više, možda, to je bio jedan i glavni filmski filmske serije i ostali bili u studiju, ali uopšte nije bilo, nisu prekoračili budžet. Mislim, sve je bilo u okviru budžet. Nisu dobili neki posebne pare za to. Da. Ali danas je teško naći takvu emisiju. Kaže da nema pare. Da. Sećam se da ste jedan put pričali anegdote neke za vreme snimanja Nevena, da je bila jedna komična scena, pošto ja moram da vam kažem da sam od roditelja dobijao kazne, jer sam imitirao ono gađanje jajima sa svojim bratom. Ali vi ste mi rekli da je bila jedna komična scena kada ste naručili od producenta koliko vam treba jaja. On je tu... O, jeste. Jeste. On je na početku snimanje druge serije, on je pitao koliko mislite treba jaja za sve ove sekvence za bitka sa jajima. Ja mislim on hoće da pravi prekalkulaciju. Ja sam rekao, ja mislim otprilike recimo 2000. I ništa. Mislim, on hoće da računa koliko košta i on može da zna koliko treba da plati. Ali on je kupio ja nisam znao da je kupio 2000 jaja, ali odjednom oko treće emisije Olivera Markovića je vrisnula kad je dobila jaje pravo oko ovo je mučak. Tako je bilo. On je kupio 2000 jaja. I ostavio jaje, su se pokvarilo. I to je bilo avgust mjesec. Znači, možete misliti kako
i nema frižidera. Znači, onda moram da baci oko 1000 i po jaje. Znači, ništa nije štedno. Hteo sam da vas pitam, u svakom vašem delu prosto raspoznaje se jedna umetnost igre. Dakle, sve sadržaje koje ste predstavljali su kroz jednu čarobnu igru saopšteni publici. Odakle vam taj osjećaj, taj dar za da to predstavite kroz igru? Ja mislim da čovjek treba da gleda život kao igra. Mislim, ja mislim, mi smo toliko komplikovali ovaj život. Mislim, to je užasno teško, to je užasno ozbiljno, ali u stvari, ako gledamo život kao jedna vesela igra, onda život je mnogo lepši. Ja isto kroz, ja mislim da čovjek treba ceo život da igra, da se igra. Čovjek je homo ludens. Isto za učenje, mnogo lakše i lepše učiti kroz igru, neku vrstu igru, nego kroz ove bubanje ili ove mislim kako se obično da imate 20 strana da naučite i morate odgovoriti na pitanje. Mnogo bolje će da učite ako istu stvar učite kroz neku vrstu igru. Da. Sad ste dotakli jednu temu jer ste se vi bavili, ja sam čitao neke vaše tekstove gde ste analizirali savremeno školstvo, barem ovde u Srbiji, gde ste rekli da je dosta pogrešan taj pristup gde se od dece traži da samo uče na pamet neke stvari, brdo nekih činjenica, umesto da ih uče da misle svojom glavom i da proizvode ideje. E, ali sad, kako to sprovesti u praksi? Prosto, kakav vi tu model dajete? Pa, ja mislim da za mene jedan najveći problem je da deca ima suviše mnogo da nauči na pamet i da i samo da odgovore. I to ide i na fakultet. Mislim, dosta ispiti su imaju knjiga, mislim, oni koji studiraju pravo. Imaju jedna velika knjiga od, ne znam, 1000 strana. Oni moraju da znaju te 1000 strana savršne i odgovore savršne na te 1000 strane. Obično je to njihov profesor i mora da bude tačno što on kaže. Ako uzme nešto iz nekog drugog profesora, verovatno će da padne. Da ga obore, da. Ali gde, šta, mislim, gde se pita šta on misli o tome? Ja mislim, u škole bi trebalo više deca sami da, mnogo više da piše, mislim, da piše svojim glavom što oni misli, nego samo da ponove ono što, pošto uglavnom deca to zaborave, oni nauči za peticu, iako danas izgleda vrlo teško dobiti peticu, i posle toga oni zaboravaju, zato što oni ne imaju nešto drugo da nauči. Da. Mnogo bolje je da moraju celo godinu da nauči možda manje, ali ipak da mora da misli svojim glavom, da imam neki svoj odnos prema onome što je. Vi kažete da je u Engleskoj, na primjer, drugačije, da se te činjenice sada mogu dobiti kroz razne knjige preko interneta, a važno je da se ta deca nauče da umeju da iskoriste, da dođu do tih podataka i da kroz određene ideje koje će biti usavršavane kroz to školstvo, da se tad onda u stvari realizuje pravi čovek. Ovako je praktično zarobljenik jednog pogrešnog školskog sistema. Da, jeste. Ja mislim da čovjek treba da, mislim, dete treba da misli svojom, da nauči da misli svojom glavom i da bude ono što jeste. Ne da bude samo da nauči što su drugi rekli, nego da formira svoje lično mišljenje. Kada smo već tu, kad govorimo o deci, važno je, čini mi se, pričati malo i o odnosu roditelja prema deci. Znam da ste vi u nekim emisijama kritikovali praktično savremeni vid roditeljstva, gde i dalje su roditelji ti neki vrhovni autoriteti koji, kako vi koristite taj termin, programiraju svoju decu kako će šta da radi.
Vi nudite nešto drugo. Kako mislite? Ja nudim, ja smatram da u stvari jedan problem, taj problem nije samo ovde, taj problem uopšte, ne samo roditelje dece, nego svi odrasli ko rade sa decom, je da smatraju da svoje dete je nedovršen odrasli čovjek. Nedovršen čovjek. I to je posao oni koji radi sa decom, roditelji, učitelji i tako dalje, da napravi jedan savršen odrasli čovjek od deteta. I to za mene, to je meni pogrešno. Ja sad u starim danima to vidim, mislim, ja sam verovatno isto to radio sa svojim decom kao što moji roditelji sa mnom radili. Ali ja smatram da odrasli, njihov glavni zadatak je da pomogne deti da pronađe sebe. Isto, ja sam radio sa decom posljednje 18-19 godina. Ja garantujem da ja sam više naučio, mislim, važne stvari u životu od deca, od mladi, deci i mladi ljudi s kim sam radio. Nego su oni od meni učili neki engleski. A šta ste to naučili od njih? Pa, učio sam neke, pošto vidim, dete je, dete nije nedorasto čovek. Mi smo, u stvari, pokvarano dec. Mislim to. I to krivim, u stvari, Sveti Pavle, apostol Pavle, koji je napisao, ja ću kao što je na engleski prevod, koji znam, vi ćete prevesti. I on je napisao u pismo Korinčanima, when I was a child, I spake as a child, I understood as a child, I thought as a child. But when I became a man, I put away childish things. Da, to je iz himne ljubavi Sveti apostol Pavle. Da. Kad ja bijah malo dijete, kao dijete govorah, kao dijete mišljah, kao dijete razmišljavah, a kad postadoh čovjek, odbacih djetinstvo. I to je najveća greška, da odbaci detinstvo. Ja mislim da ja, možda to je jedan razlog da što sam uspešno radio sa decom više od 40 godina, mislim, praveći emisije i sad radim direktno sa decom, je da nisam ja odbacio detinstvo. Ja sam vrlo svestan da ja sam isti, ja imam u sebi sve, mislim, Timothy Byford kad je imao 7 godina, kad je imao 13 godina, kad je imao 18 godina, to je sve još uvijek u meni, ja nisam to izbacio. To je sve deo mene. I to meni obogaća. Kad sve to gledam, to moj život, za meni je život mnogo bogati. Ja smatram, to je osnovno, mislim, umetnost staranje je da ne gubite ono što ste bili. Da. Ali evo, kad ste već citirali nešto iz Svetog pisma, ne znam da li znate da je Hristos u jednom evanđelju rekao, kad su ga pitali ko je dakle najveći u Carstvu nebeskom, i reče im, zaista vam kažem, ako se ne povratite i ne budete kao deca, nećete ući u Carstvo nebesko. Da, da. Da. To se poklapa sa vašim. Jeste, dobro, dobro. Isto, znači, dobro, moram da kažem da ove himna ljubavi, kako se zove, to je za mene najlepše poglavlje u Biblije. I strašno, meni strašno, meni se sviđa mislim, engleski prevod iz 1605. godine. To, nažalost, to se vrlo malo koristi sad. Koristi se savremeni prevod. Ali to je prevod što je napravljen u dobu Shakespeare. I to je interesantan podatak, da je prevod je napravljen 1605. godine. Oni su koristili 8000 reči. Shakespeare, koji je pisao isto vreme, koristio rečnik od 30.000 reči.
Znači, to, ali ipak je ona izuzetno bogata ovaj, i lep jezik. To je napravljen jednostavno da bi svi mogli da razume. Znači, ovaj, ali, ali da se vratimo na ono što je Hrist rekao, a isto on se slaži, odnosno moj mentor nije Sveti Pavle, nego William Wordsworth, koji je napisao jedna pesma, a ja ću citirati pesmu na engleskom, vi ćete prevod. My heart leaps up when I behold a rainbow in the sky. So was it when my life began, so is it now I am a man. So be it when I shall grow old, or let me die. The child is father of the man, and I could wish my days to be bound each to each by natural piety. Da, prevod je ovakav. Kad god opazim duge čar, u srcu radost sja. To beše od kad za se znam i od kad postah čovek sam. I bit će kad budem star ili umrem ja. Dete, otac je čoveka, znam. I nek mi moje dane sve poveže snaga vere prirodne. Eto, dete je otac čoveka. To je, ove... kako, ajde, malo razradite tu misao? Ne, zato što, ove, ja mislim da, ove, ne znam kako se prevodi original sin, ove, znači, osnovni greh. Osnovni greh. Da? Mislim, to je... ja sam u stvari naučio, mislim, pošto ja sam, moje majke bi bila pobožna, ja sam naučio... Ili smrtni greh. To je Adam i Eva. Prvi greh, da. Kao prvi greh. Kao Adam i Eva. Na engleskom se zove original sin. I da mi smo rodimo sa greh. I to je point života, mislim, cilj života je da da se oslobodimo neko od greha i da postanemo dobri. Ja tvrdim da mi se rodimo dobri. I problem je kako mi živimo, mi se polako to gubimo i se pokvarimo. Znači, dete je... jedna, je došao pravo sa neba, ako to Wordsworth u drugom pesmu to kaže. Dete je došao popuno čist sa neba i polako kroz život on sve to gubi. Zato što mi ga učimo da nas imitira da bude kao i mi. Mislim, moji roditelji su otvoreno skoro rekli da ja moram ovako da se ponašam, ovako moram ovo da radim, da ću tako, tako ću postati dobar odrasli čovek. I ja smatram da, mislim, moj rad sa decom je naučio da to nije tako. Da deca su polako deca imaju jedan savršen pogled na svet, ali nije dozvoljeno da oni to sprovede. Oni moraju polako da to izbaci i da postane kao mi. A mislite li moguće da se sprovede to? Ja mislim da za mene jedan iz spas ovog sveta je da bar jedna generacija ove dece, jednom, ugora svoj, mislim, sačuvaju svoje detinstvo i sprovede kao odrasli. Ali problem je da deca polako postane kao i mi, i ponove isto greške. Nismo mi zadovoljni kako svet u kome mi živimo. Nismo mi zadovoljni. Ali da li nešto radimo konkretno da promenimo? Ne. Mi samo ponovamo isto greške. I deca vidi te greške, ali oni su deca. Oni ne smeju da kaži roditeljima da nemaju pravo. To je kao i u školstvu, postoji jedan strah od greške. Da, ne sme da kaže učitelje da nije u pravu. To onda dobije jedinicu.
Pa i ne samo to, nego neki put iz straha da ne kaže možda nešto što nije ispravno, da ne bi dobio kritiku, on neće da kaže. Jer znam da ste i sami radili neko istraživanje, postavljali ste laka pitanja, ali deca nisu imala tu slobodu da kažu. A da, kad mi deca dođe meni na čas, pa onda ja pitam nešto što znam, da li znaju odgovor, i ona neće da kaže, i onda ja čekam, i onda neće da kaže, i onda ja kažem odgovor, ona kaže, ja sam mislio da je tako, ali nisam bio siguran. To znači da oni su se plašili, pošto u škole, ako odgovore pogrešno, oni mogu da dobiju loš ocen. Znači, oni voli da čuti nego da... To je druga stvar. Ja smatram da greške su veliki učitelji. I problem da mislim, deca uči da ne greši. Nemojte to da radite i verujete to nije dobro. Ja sam toliko stvari radio da ljudi su rekli nemoj da radite. Zato što ja sam želio sam da vidim da li je dobro. I dok nisam sam to isprobao, nisam bio siguran. Onda od toga, ako nije dobro, ja sam naučio od toga. Ali ako ne smem da radim, onda stalno, što bi bilo da to radim? Znači, ja smatram da greška je, mislim, greške su, ali u škole greške su, greška je greh. Mislim, da ne sme da se greši. Onda deca uvijek se plaši da greši. Jedan put ste rekli da vas neko postavi za ministra obrazovanja, vi biste uzeli decu za savjetnike. Apsolutno, da. To ste ozbiljni, da. Da, ozbiljno zbog toga. Ja razgovaram sa decom, mislim, pošto gledam ranim konversacije. Ja pitam, evo, da vi možete da promenete vašu školu, kako vi želite, šta biste radili. I oni u stvari imaju, većina moje ideja koja imam za školstvo, sam od njih dobio, ne, nisam ja nešto izmislio. Dobro. Evo, predlažem da pogledamo sada i drugi insert koji smo pripremili. To je isto iz kultne serije koja se zvala Poletarac. Pa da pogledamo. Šta sve raste? Da li ova stijena raste? Ne, stijena obično ne raste. A da li ti rasteš? Pa svakako da rasteš. A šta još pored tebe raste? Šive kompire. Ograda. Trava raste. Drvo. Cvet raste. Čovjek. A da li ja rastem? Ne rastem više. Bio sam mali, rastao sam, sad sam veliki, prestao sam da rastem. I ja sam prestala da rastem. Ali ti rasteš. A šta je to što raste sa nama? Naša domovina. Kad smo sasvim mali, naša domovina je manja i od nas samih. Ona je onda crvena trešnja na grudima mame. Toči nam u grlo beli sok i kaže, rastite, rastite, sa vama ću i ja da porastem. A onda ona počinje da se menja. Postaje naš krevetić, pa meki jastučić, pa naša soba, cijela soba, pa veliki čilim, visoki plafon, pa široka bela vrata koja se otvaraju i zatvaraju i za kojih počinje da se provlači i izdužuje naša domovina. Mama nam pruža ruke, hajde, hajde, zajedno ćemo stići, polazimo, pruži ruke, a ona se izvlači, korakne, a domovina beži. Ona napred, mi za njom. Tako smo prohodali, mi i naša domovina. Već je izašla na ulicu. Dobro, evo i nas za njom. Jao, kolika je. Pa ona je sada cijela naša ulica. Šta ima iza ugla? Da vidimo, iza ugla je druga ulica, iza nje još jedna, pa još jedna. Zatim je kraj grada, pa polje, žito, voćnjaci, bašte, stari vinogradi. Čini nam se izgubit ćemo domovinu u ovolikome prostranstvu. Ej, do
toliko brzo? Zato što i vi rastete. Što smo mi veći, i domovina raste. Što smo brži, njene granice su sve dalje. Stanimo malo, da se odmorimo. A srce nam lopa, lopa, to da govorimo. I odjednom shvatimo da je ona i tu. Duboko u nama svima i da će uvek biti sa nama. Gde god mi bili i makoliko bili. OTP Banci Srbija štednja je stvar poverenja. Uz širok izbor perioda i mogućnosti oročenja sa isplatom kamate mesečno i jedinstvenom ponudom na 4 i 5 meseci. OTP Banka je pravo mesto za vaš novac. Verujemo jedni drugima. Očekuju vas iznenađenja. Evo, pogledali smo insert iz serije Poletarac, zahvaljujući redakciji Trezora Radio Televizije Beograd i zahvaljujući velikoj ljubavi divne urednice Bojane Andrić, koja se zahvaljujemo na ovom materijalu. Timoti, odakle ideja za Poletarac? Posle Neven, dve serije Nevena, sam radio jedna dramska serija Baban Unuče i onda urednik dječje redakcije Lola Vratković me pita da li bi ja, pošto sam pravio serije po časopisu Čiki Jovo, da li bi napravio serije prema Duško Radoviću časopisu Poletarac. Ja sam rekao vrlo rado i tako ove... Ova pesma koju smo čuli je napisao Duško Radović. Ne znam da li je baš on Duško Radović. Jedan, to je bio iz njegov časopisa. Mislim da nije on neki... Ja ne mogu se setiti sad tačno koji to napisao, ali bio je iz časopisa. Ove. I vi kad ste podneli scenariju Čika Dušku, on bi je rekao da to ne razume. Ja sam završio scenariju i trebalo za svaku emisiju je trebalo nekoliko songova da se piše. I ja sam želeo da, pošto je bilo otprilike ukupno bar 50, više od 50 songova, da on i Ljubo Šumović to podeli, da on piše pola i Ljubo pola. Ja nemao sam poslao scenariju i dogovor i videli smo baš ovde u ovoj zgradi sa Duškom da razgovaramo o songovima. I on me pogledao ja pitam šta mislite. Kaže, ovo ništa ne valja. Kaže, kako? Pa ništa ne valja, ništa ne razumem. Ja ne bi mogao ništa da ima veze sa ovim. Ja, to je bio 10 dana pre početka snimanja i čovjek koji ugrađiva ovaj časopis je rekao da ništa ne valja. Ali dobro, ja sam morao da počnem, da zaboravim to i snimao sam. I dobro, to je bilo skoro 2 godine kasnije, pošto je bilo dugačak posao. Krenuo serije, bilo vrlo uspešno. Ja slučajno sretnem u autobus Duško Radović i mi smo se pozdravili i on kaže, svako vam čast, čestitam, savršena emisija. Očigledno, ja ne umem da čitam scenarija. Znači, on je priznao da ove... Rekli ste skoro da biste sada mogli da premontirate Poletarac i da otprilike prepolovite na jedno 6 epizoda i možda čak jedan film da se napravi od Poletarca. Ne, vi ste pomešali. Film ne bi mogao od Poletarca. To je Baban Unučić, što je drama. Ne, Poletarac bi moglo samo možda su repriza kakve jeste, ali to nikad, nažalost, neće biti reprezirano. Zato što to je mislio jedno popuno drugo. To je emisija, kao što su videli iz inserta, to je emisija o Jugoslavije, staro Jugoslavije, o otačbini, odnosno. I snimili smo po celo staro Jugoslavije. I znači, to, mislim, politički sad nije možda vreme da to reprezira. Da, ali i sama formu koju ste uzeli je snimanje na rez, veoma kratki rezovi, ne znam, u jednom minutu ima toliko brzih promjena kadrova i
do tog nekog modela ste, tako ste barem meni rekli, tako što ste zaključili da decu drži pažnju upravo to nagla promjena slike. Moje deca, dva sina su u to vreme imale oko 5-6 godina. To je kad sam počeo sa narednom. Andrej i Jovan. Je li Jovan dobio po Čikajovi? Jeste, on se rodio nedelje dana posle početka snimanja prve serije Neven. Ja gledam kako oni gledaju televiziju, šta oni vole. I oni su najviše voleli crtani filmovi, naravno, i reklame. I reklame zbog toga što se stalno menjaju slike. Znači, kad nešto malo duže traje, oni gubi interes. Znači, ja sam pravio jedno mjesto u jedno pola sata. Ja sam nabrojao jedno mjesto preko 300 rezova za ove. To znači, prosječno, to ispadne 10 rezova po minutu. Gospodine Bajford, postoji toliko velika nostalgija za onim što ste vi radili. I prosto čovjek ne može da odoli, a da ne postavi pitanje, zašto ste prestali da se bavite režijom? Ja jednostavno, ja sam se bavio televizijom otprilike 30 godina i onda sam jednostavno rešio da dosta mi, ja imam samo jedan život, ja hoću nešto drugo da radim. To je bilo 90. godina, mislim to je bilo pre kriza, bili u stvari ekonomska situacija u zemlji, to je bila najbolje, to je bila doba Ante Marković, neki sigurno se seća taj godin, to je bila, honorari su bile najviše, sve je bila, mislim, izgledala vrlo pozitivno. A vi ste tad živjeli u Sarajevu, vi ste prešli? Ne, nisam živio, ja sam radio, u to vreme ja sam radio, većina 80-ih godina sam radio u Sarajevu. A što niste nastavili u Beogradu? Zato što, dobro, da ne uđemo. Dobro, inače. To, ja sam bio, imao sam neke probleme i dobio sam dobro ponudu i kad sam radio jednu seriju u Sarajevu, bio sam toliko dobro primljen da meni je bilo prijatnije da tamo da radim. Da vas pitam, da ne osjećate možda odgovornost za to što možda, kako se to kaže, zakopavate vaš talenat? Toliko su vaše stvaralačka dela bila značajna generacijama, jer to te emisije su pratili od, što kažu, od 7 do 77. To je bila porodična neka stvar gde smo svi nešto učili. Jel nemate odgovornost da ste mogli napravite još ne znam koliko takvih dela koji bi ostali ona antologija? Ne, ja mislim, zato što televizija nije jedine, mislim, dobro, vi radite na televiziji, vi zavisite od televizije, ali televizija nije jedine stvar za deca. Mislim, mnogo, čak i nedeljni zabavnik, jedan cilj nedeljni zabavnik je da pokaže deca sve što oni mogu da rade, da ne bi gubile vreme gledajući televizije. To smo se bavili knjigom, smo se bavili sportom, hobi, tako dalje, da bi da pokaži deca sve što lepo može da se radi i da ne stalno gledaju televiziju. Znači, ja smatram da televizija nije, ja smatram da ono što sam radio od kad sam završio je mnogo važnije, dobro za možda manji broj deca, ali mislim da meni je mnogo važnije, mnogo važnije stvari radio nego kad sam radio na televiziji. Kažete da u starim danima želite da se bavite umetnošću života. To sam isto pronašao negde u nekim arhivima. Dobro, mislim, to je lako reći. Mislim, život jeste umetnost. Ja smatram da treba, to je glavni, ja to kažem u starim danima, zato što možda mi je treba duže vreme da to shvatim. Boli bi bilo da... Šta je za vas umetno život? Boli da sam to shvatio kad sam imao 15 godina. Mislim, šta je umetnost? Šta, mislim, moramo da... Šta znači umetnost? Umetnost, mislim, šta je umetnost? Mislim, umetnost je nešto što dolazi iz sebe. Mislim, nije pitanje da li nešto, meni se sviđa nešto, da li nešto lepo, da li nije. To je neka vrsta religija. Umetnost je nešto što dolazi apsolutno iz sebi. Možda se vama ne sviđa, možda nikome ne sviđa, ali ako ja izrazim kroz neku vrstu, ja pokažem sebe
da li je slika, da li je pesma, da li je knjiga, bez obzira šta je, onda to je, ili kroz kako ja živim, ako ja onda ja sam umetnik. I umetnost života je možda najvažniji deo umetnost života, je da pronađete sebe. I, ne ono što smo spomenuli ovo reč, programirani. Mi smo svi programirani od detinjstva. Ali da li smo mi, ono što smo sad, da li smo stvarno mi ili jedno programirano biće? Ko ponovi, uglavnom, mi ponovimo iste greške koje su naši učitelji napravili. Umenost života je da pronađete da vidite i što više da izbace te programirane i da i ako to možete da radite kad ste u škole, onda naravno je mnogo bolje nego da čekate da kao ja to nisam shvatio možda pre 20 nešto godina sam konačno to shvatio i počeo sam da se bavim umetnost života. Ali bolje da to nauči u školi nego da se čeka da... A kažete da ste ovde kod nas naučili da živite i da ste praktično živeći u dve različite kulture došli do zaključka da Istok ima filozofiju biti, a Zapad ima filozofiju imati. I da kada biste morali da birate između engleskog standarda i balkanskog načina života, da biste izabrali ovo drugo. Ja sam izabrao, mislim, 37 živina bit, nego ja mnogo duže živim ovde nego sam živio u Engleskoj. Ne bih rekao da, mislim, da ono imati i biti, to nije engleski i Srbije. To mislim, smatram da ovde, nažalost, imati postane sve važnije i važnije, nažalost, i po celom svetu. Znači, istočna filosofija, mislim, biti, nije ono što ja nalazim ovde. To je nešto što čovjek osjeća u sebi, da li je važnije imati ili biti. Meni je važnije biti. Naravno, neki stvari važne imati. Nisam da živim kao neki budistički kalođe ili nešto i da idem da molim da molim hranu i tako dalje. Ali moram osnovne stvari da imam. Ali je mnogo važnije ko sam i šta sam nego ono što imam. Ali neki ljudi je važni da vide, imaju velike kuće, pa imaju veliki auto, pa i smatruju da to ljudi procene kakav je osoba po onome što ima, kakav je uspeh u životu. I uglavnom uspeh u životu financijski, nego Ali kažete da ste tehnički ovde naučili da živite i da to ste primetili kod Srba i Bosanaca, da imaju onako jedan opušten odnos prema životu. Jeste, mislim, možda sam najviše vreme što sam proveo u Bosni, gde lako ćemo je jedna... na početku to mi je udesno iznevjerao da što ja sam morao da pravim emisije što mora da budi u nedelju, da budi gotov. Pa onda lako ćemo, onda ja sam morao da se pokažem da ne možemo toliko lako. Ali polako sam shvatio da to je pravi način života, da mi u stvari... Mi toliko žurimo. Evo smo u poslednjih 50-60 godina. Kakva tehnologija je toliko napredala. 30. godine su sve pisali, evo Bertrand Russell je dosta pisao o tome, da on je predvideo da za nekoliko decenije zbog napredka u tehnologije, čovek je radni dan neće biti 8 sati, nego 4 sata i svi će imati više vremena da se bavim umetnost života i ne samo da radimo. I šta je bilo? Šta se desilo? Tehnologija nam pokazuje da možemo mnogo više da radimo. Znači, svi radimo mnogo više, svi smo mnogo više stresa, svi se mnogo više ne vjerujemo. Ali šta je zbog tehnologije?
Znači, kako da se bavimo umjeno životom? Za mene, polako ćemo, je mnogo bolje filozofija nego, ajde da vidimo koliko možemo da radimo. Svi oko mene, svi odrasli koji dolazi kod mene na konversaciju, svi su pod stresom. I svi smatraju da, čak i mladi ljudi, da stres je neophodan, da ne može danas, to je osnovni deo današnjeg života. Mislim da to je strašno. Gospodine Bajford, u emisiji Agape, gotovo po pravilu svakoj epizodi se trudimo da govorimo o nekim egzistencijalnim stvarima i da pričamo o nekim pitanjima koje bi trebalo da zanima svakog čoveka. To je pitanje smisla, to je pitanje odnosa prema smrti. Kako vi tu sagledavate ta filozofska i teološka pitanja? Mislim, jedina stvar što mi znamo za budućnost, mislim, jedina stvar sigurno je da ćemo umrati. Ali to je, znači, to je jedina činjenica. Znači, ali to je neka stvar što sve, uglavnom svi beži od toga. Ja volim, imam čak i deca, jedna deta je birala kao tema za razgovor. Ja dam deca, mislim, mi napišemo teme i stavimo u jedna činija i izvlačimo i pričamo o tom temi. I dete je stavio smrt. Ja sam jako iznenadio. Nikad ne bi sa decom predložio da razgovaramo, ali ona je želela. I to je bilo ona i došla do zaključka da je smrt je glavne što nas pokrene. Mislim, pokretač. Pokretač. Da smrt je, da bez smrt ništa ne bismo radili. To je zbog smrti da mi sve radimo što jeste. Mislim, evo, mi, naš život je podeljen, mislim, imamo detinjstvo, pa imamo, kao to podeljen, imamo određene broj godina, idemo u školu, pa fakultet, pa radimo, pa onda idemo u penziju, to je sve, život je podeljen na neki delovi. Zbog toga što znamo da nije beskonačno, da jeste beskonačno, ne bismo ništa radili. Ali pitanje večni život. Mislim, za mene smrt nije kraj, ali ja ne mislim, ja ne verujem u neko nebo ili nešto, život posle smrti, nešto. Ali ja sam, kad moja majka je umirala, ja sam bio dosta kod nje u bolnice i mislim, naravno, čovjek razmišlja o smrti. I onda sam nekako shvatio moj odnos prema taj pojam večni život. I za mene večni život je to što moj život je samo deo, život je večni. I moj deo, moj 60, 70, 80 godina, to je samo jedan deo toga. Ali, ja sam shvatio koliko sam ja dobio od svoje majke. I koliko imam u sebi, ne što ona meni naučila, nego od primara. Što sam dobio od nje, od njenih primjera. Znači, ja nosim nju u sebi. Znači, ona umire, ali ako ja nosim nju u sebi i moje braći i sestra i sve ove ljudi koji su bili sa njom nosi nešto od nje. Znači, ona nastavi. Znači, ja imam nje, ja imam svog oca, imam profesora u školi, direktor škole, koji mi jako mnogo značilo. Ja imam deo njih, oni su svi nastavili živi u mene i ja pretpostavljam da ja ću nastavim da živim pošto ja imam sam privilegiju da radim sa mladim ljudima, dosta mladim ljudima, da nešto od mene će nastaviti da živi. Kad ja umrem, ja ću nastaviti da živim. To je za mene večni život. Vi ste čak i u Nevenu završili ste serijal upravo sa smrću Čika Jove Zmaja. I uspeli ste na jedan divan, stvarno umetnički način da predstavite tu smrt kada onaj odžačar dolazi po njega. I čak je posljednji stih Čika Jova ode deci. Da.
O tome hoćete kažete u stvari? Jeste, u stvari, to je ove, ta pesma koju smo koristili. U stvari, Čikijova je napisao za jedan drugi časopis što je uređivao pre Neven, to zove Zmaj, to je bio više politički ove. Ima dosta pesama, ali bio dosta politički ovaj časopis. I on je rešio da završi taj časopis. I u posljedni broj on je napisao ta pesma da nema više ove pisani i tako dalje. Sve se završio. I onda Čiki ovo otišao deci. To znači ona ide da napravi Neven. Ali, znači, to je bila ove pesma koje je Čiki ovo napisao. Ali u emisiji kad koristim ovako, kad on ide sa odličarom, mislim, pred poslom u smrt. Mm. On u stvari, on ide, ali on ide deci. Mislim, deca će imati Čiki ovo. On je jedan primer. Mislim, svi u ovoj zemlji, svi koji su imali neko, koji su imali sreće da budu u vezi sa Čiki ovom kroz pesme ili kroz časopise. Oni imaju u sebi deo Čiki ovo. Znači, on je otišao ove deci. Ali ja smatram da svi mi idemo svi. Zbog toga je vrlo važno, mi ko radimo sa decom, to je, zbog toga je izuzetno važno kako mi radimo sa decom. Zato što mi ćemo ostaviti nešto od sebi od njih. Znači, kakvi smo mi i kakve i šta radimo sa njih, to je izuzetno važno. Ja mislim da ima suviše mnogo, naročito po školama, ljudi ko to ne shvate. Evo, pošto nam je ostalo još samo par minuta do kraja emisije, kažite nam od čega danas živite? Ja radim, čime se bavite? Ja radim kao spolni saradnik u Dečjem kulturnom centru. To mi je glavni posao. Radim razne stvari, pravim programe, prevodim, savjetujem, mislim, kao neki savjetnik na nekim stvarima. To radim, prevodim, dosta sam preveo knjige. I tako, mislim. I imam, ljudi dolazi kod mene na konversacije za vežbe u engleski i tako lepo. Držite časove, ali i pišete. Pišem. Kao većina autora, ne mogu da živim od pisanja. Ja sam sam izdao te knjige, zato što je to na engleskom i niko nije bio zainteresan da štampam na engleskom, ali ja sam rešio sam da štampam, bar da imam nešto što... To je autoportret vaš, trilogija, tako, u tri knjige. I osnovni naziv je Svinje ne jedu koru od banane. Da. Kažite nam o čemu se radi. Pa voli da... U stvari, to je baziran na moj život, ali svi likovi su imaju druge imena i sve mjesta su promenjene. Ali ima neke stvari koje su činjenice, ali ima dosta koje je izmišljeno. Dobro. Evo, za kraj, možda pošto ste čovjek televizije, kakav biste savjet dali današnjim medijima televizije? Kako da formiraju svoje programe? Ja mislim da najbolji savjet je da se zatvori odmah sve. Da se zatvori odmah sve? Da se zatvori odmah sve i da ne pusti ljudi da radi nešto pametnije. Pa čekajte, ali ako bi bio program... Pa mislim da ono što gledam na televiziji, ili da budi samo... Za meni televizija je jedini način gdje čovjek može da vidi nešto što kad, mislim, uživa. Za meni televizija, znači, mi možemo da gledamo sad evropski šampionat u fudbalu. Mi možemo da gledamo izvanredan teniski meč Djokovic i Nadal popodne. Dok se deš. To je za mene televizija. Televizija je jedna mogućnost da gledamo nešto. Zašto mi pravimo filmove, kinematografija pravi filmove mnogo bolje nego televizije. Pozorište pravi drama mnogo bolje nego televizije. Znači, zašto televizija to radi? Bolje je da ljudi izađe, idu u pozorište, idu u bioskop i neke koristi televizije da gledaju uživi prenos. Ali mnogi su bolje upoznali Čikajovu kroz Neven nego kroz
taj časopis, na primjer. Dobro, možda taj, ovaj savjet ne bi dao 73. i 4. godine. Ovo mi je savjet za 2008. godine, kad se vidi kakva je televizija. A dobro, treba da bude i edukativna i zabavna, ali ne po svaku cenu. Evo, ova emisija je uživo. Yes. Ove, znači, ovakve emisije, tebe, svaka emisija treba da bude uživo. Ne da snima i da, ove, ja sam mogao svašta da kažem, ali uzdržio sam. Gospodine Bajford, hvala vam puno na gostovanju. Hvala što me pozvali, bile ove, uživanje. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili sa nama. Reprizu možete pogledati u utorak u 13 časova. Prijatno. Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na koju je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna. Ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape.